smisla. Nema. Ne znam, tri mene. Joj, moj mužu dosta je jedna, a sad kad bi video ove tri. Devojke, praktične žene, dođite ovde kod mene. Ovo je vrlo lepo iznenađenje. Sada ću vam objasniti ko nam je priredio. Nataša sedi. Nataša sedi. O Bože, što ljudi, ovo neobično. Juh, pomalo me strah. Ona ideja o klonovima i nije tako dobra. Jest da mi nekad fale i ruke i noge da obavim sve stvari. Devojke, hoćete umjesto mene da kuvate ovdje, čistite, spremate? Ne mogu baš da pričaju od maske. Ali vi klimnite glavom ako želite da me odmenite. Ne, ne želite. Dobro, evo sada glavnog krivca za sve ovo. To je Darko Kenig sa Akademije Purity. Darko, ulazi! Ne znaš kome bi se prvo javio. Darko, samo ćemo otkriti, ovdje je Zorka, naša manekenka iz modne agencije Select, jel' tako? Klimni, jesi, to si ti. A ovo je Jelena sa Akademije Purity, jel' da? Darko, smislio si ovo vrlo zanimljivo, moram da priznam da jeste zanimljivo, iako mi dalje neprijatno sve. Kako je meni onda? Kako je tebi? Kako se ovo radi, sad što si ti napravio, u stvari, da ima više mene? Ili više bilo koje druge osobe? Dobro, pa najprije se uzima otisak lica na kome ćemo da pravimo masku. Da, to sam bila kod tebe u stvari na akademiji. Jeste. I uzimamo otiske lica na kojima ćemo praviti onda maske. Sve se to vaja dok ne dobijemo željene dimenzije lica. I da iskren budem, i njih dve su možda mogli još malo da liče, da smo imali malo više vremena za pripremu. To je u stvari make-up i na studijama, inače su mi studentkinje i kolege sa istog tog smera pomagali dosta oko ovoga, da im se zahvalim svima. To je nekako vrhunac toga što mi na početku učimo beauty šminku, tu šminku za svadbe, mature, ali na kraju dolazimo do ovoga, recimo, što je nekako na trećoj godini studija i zaista je onako vrhunac make-upa, koliko god možemo da ga ostvarimo. Darko, trajalo ovo, veliki trud je uložen, ali se isplatilo. Meni je bilo, malo je reći, zanimljivo. Dođite, moje praktične žene, ovako, zajedno, pa koja vam se više dopada, ta neka radi sada. Može mi se, ima nas, ima se, može se.